nije javila. Nisam to vidio, sam to i snimao. Da, vidiš što ne ulazi. Pozdrav za Anđelu. Ja sam gledala klip. Pozdrav za Anđelu. Što bi sad malo? Brate, ovo ruši nisu prilike. Šta? Ovo ti međe. Ovo treba izvaditi da se izvaditi na par malo. Bre. Šta? Da. Spojim mora se odavljiva. Viš kako sam ovo pocepao da možda se otvara. Ono bio haos. Brate, ovo nema ući ovako ladno kuće. Ovo je obično. Pa nema bor, pa čito bi ja i ovako, nego jeo. Pa jeo. A taj mali prst ne može pomeriš. Uopšte. Pa ne možeš da se sudarim, ja sam možda. Ja sam, gdje mi za vojke? Izvini, taj sudari. Ako treba, guroćemo. Ovako nikad nije bilo. Još jednom srećna godišnica velikom šefu, srećan jubilej i želimo da je Pink televizija i dalje najbolja i najgledanija televizija u Srbiji i regionu. Pozdrav za velikog šefa i lepšu polovinu. Da, da ste zauvek najgledaniji. Svi se mranika. Dragi zadrugari, sada ćete birati dve najodgovornije osobe u zadruzi. Svako od vas će glasati za dve osobe i obrazložiti zbog čega misli da su baš oni najodgovorniji zadrugari. Budite iskreni i nemojte glasati za nekoga samo zbog prethodnih glasova, zbog većine, zbog prijateljstva ili lažnog prijateljstva. Pokušajte da odgovorno i sa smislom odaberete najodgovornije zadrugare, jer nikada ne znate da li će od njih zavisiti ceo kolektiv. Praznični pozdrav, veliki šef. Izvoli. Dragi moji zadrugari, meni je sinoć i jutro ukraden jogurt. Gde je stavio? Samo da na prozoru. Samo da ja sam vidio polažna sam. Ja sam vidio jedan sinoć kako ide taj jogurt. Neće se ovo pojaviti sigurno. Ja sam isto rekao da sam kao ljudi, alo. Alo, jele, sad molite me. Kad je Omiliš bio jogurt, da sam ga... Znači, ja nikoga ne optužujem za to, nek mu je uzdravio. Ja sam mu se jasno na sve i reka, ja sam popila i ti bio na stolu. Pa da kaže to da završi. Ja u prva reka. Uz da završi. Pa reci mi Ijanu, reci ovom putem. Pa dobro, kakve to veze ima čovjeku da je to jogurt? Ali on me tu žaka, ja nići već reka. Da završi sa nešto. Gospodo, ko je pojio, nek mu je uzdravio. Međutim, ja jedem samo to. Vi imate i pasulja, imate svega. Znači, kunem vam se u majku. Iduću put ko tu radi, zapamtite. Svuću hranu koju jedete, bacat frižidera, znači od naprećao sam. Mi ćemo da bacaš šta da se radi. Znači, ja sam vidio i kad je uzimam rekao je to. Ja sam, tako. Miđo, ja sam ti rekao. Oni imaju svoju hranu namjerno, ko radi ovo hranu drugima hranu. Ja sam ti rekao da su i naš četvoro pilo jogurt, Nena. Ona je uzela. Nena, Dina, ja. Ostalo je ovo litsko kad smo naš ne uzela. Ja sam ga uzela sa stoloma. Ostalo je ovo litsko. Nije tačno. Jeste. Ja sam ti Miđo prva rekao. Ja sam ti Miđo prva rekao. Ako to taj jogurt, da ćemo ti svoj mleko. Jelena, se prijavila te u litsko. Je suzela ti i ovo sa prozora. Ne, jogurt je bio tu na stolu. Ne, ne, ona otišla od svoje i uzela. Ja sam je vidio. S ovog prozora je uzela Jelena jogurt. Neka pušte s njim. To je moj. Uzela je. Ja sam ovdje Saška. Ja sam ovdje ništa. Uzela je što. Ne moj bio čitaj ovdje. Se hranu kupujemo, znači nema veze. Uzela je. Ti da ne uzela je.
misla da je Ani. Ti znaš da je u životu kraj. Misla da je Ani. Ti si misla da je Ani. Ja ju ti zvorim. Ja sam kupila za nas. Ti sina i mamo zadatak. Jela je ovdje do jutra. Svako jutro do 5-6 sati. Nema sati za zadatak. Pa nema pozdrava žena. Gocu Božinovsku, Goco, hvala ti što si došla zbog nas. Mene, da. Tako je. Lepo smo se proveli, ulepšala si nam veče. Puno pozdrava i puno poljubaca. I hvala da držiš što da mi posla Goco. Naravno, hvala. Evo sada da ispunimo ono što veliki šef traži od nas. Ako ustaneš. Izvoli Janjuš, što bi ja ustajao Janjuš, što bi da be bira. Pa reći ja stadi na koji bira. Ja izabrati jednu mušku, jednu ženu. Janjuš, izvoli, oprostite ljudi. Prvo ću izabrati matoru. Ona mi je najodgovornija, nikad nije ukrala, radi sve. U nju imam poverenja, a drugi je Miki isto koji je to. Hvala. A što ne može da ustane, što ne može čita pismo? Ja se izvinjam, radim za drugarima i gledalcima i velikom šefu. Zato što ove dve... Nismo mi ove dve, nego mi imamo ime. Jelena i Saška. Ne možeš da nas uzmavljava štako. Zato što Jelena i Saška... Ajde mi. Šta? Šta mi? Znači ja se izvinjavam što upadate ljudima u reč. Teo čovjek nešto može da kaže. Ti si prvi upadao. 1000 puta. Pazi njega, on sad nama soli pamet. Pa sve i on nama priđe. Zvonio sam se. Ali je moguće. Miliče, zvonio. Nema smisla. Pa nema veze kako ćemo. Idi kako ćemo. Želimo uspešnost na tlu čitave Evrope, a i širom sveta. To je pod jedan, pod dva. Što se zadatka tiče, po meni, najodgovornija ženska osoba ovde, podelit ću na žensku i na mušku, jer smatram da su delatnosti jednih i drugih u različitim smerovima, je gospođica Tanja. Gospođica Tanja je toliko odgovorna, toliko savesna, toliko poverljiva, toliko pametna u svojim izlaganjima, da njoj možeš da kažeš i da poveriš sve. Ona će ti u jednom određenom momentu reći tome, reći će tome ne zanima zbog toga što ne želi da tračari jer nije tračara. A onda će ti dati razuman savjet. Gospođica Tanja po meni zaslužuje epitet najbolje i najkvalitetnije, najpouzdanije osobe u zadruzi. U zadruzi. Što se tiče muškaraca, onaj kome mogu da pomerim sve, da poverim sve, da mi pomogne u određenom momentu kada možda psihički klonem ili kada možda zbog nepoznavanja određenih situacija i ličnosti padnem u rov, to je gospodin Mića. Po meni, Tanja i Mića zaslužuju svu moju pažnju i svu moju ljubav onoliko koliko je to moguće u ovakvim uslovima i u ovakvoj, ovakvoj skupini koja se zove Zadruga. Pozdravljam i zahvaljujem. Ona se javila pa Mića. Dobar dan svima, pozdrav za Kaću Živković. Kaća, super si, sviđa mi se tvoja bunda, volila bi isto tako da dobijem na poklon. Tako je, ma. Naravno, želim čarape samo držeći sa čipkom i crvene tange za novu godinu, jer mi treba za kostim Deda Mrazice da budem seksi Deda Mrazica. I sve ostalo pošaljite po želji. Hvala. Što se tiče ovog zadatka, neću gledati prijateljstva, neprijateljstva i to, reći ću onako kako mislim. Tanji sam dala pare sad kad je išla i rekla sam joj šta će da mi kupi. Ona mi je sve donijela onako kako sam joj, još mi je... stvarno izašao u susred, još mi je vratila i kusur nepotreban. Pa sam ga dala Mikiju, tako da Tanja mi je odgovorna, baš onako super. A što se tiče druge osobe, to će biti Miki, zato što evo, nakon 3,5 mjeseca ovo je jedini put da stvarno moram pričati realno. Ima hrane još za 10 dana sigurno i svaka mu čast za to. I svaka mu čast odgovorna osoba. Nijedna osoba nije se prihvatila posla, iako je vođa očistio je tamo za piliće. Jel' tako? Tako da, to je za mene odgovornost. Tako da, hvala ti puno za to. I to je Miću, izvoli. Ja još nisam uspio da čestitam nikom slavu zato što je bio večer ovdje kao na Radio Talas. Mom prilikom čestitam svim pravoslavnim hrišćanima, Srbima koji slave slavu Svetog Nikolu, posebno porodici Rakonjac, porodici Božević i porodici Matić. Sretna vam slava.
Pa, odgovornost je sve. Odgovornost je ustajanje na vrijeme, odgovornost je pranje nogu na vrijeme, odgovornost je pranje zuba, odgovornost je nošenje tanjira sa stola, odgovornost je složenje svog kreveta. Jelena, molim te, uzavši. Naš jedan sastanak održimo bez upotrebe. Ali odgovornost pranje, to je odgovornost prema sebi. Ne pričam šta hoće, šta te gleda. Onda sam ja najodgovornija, ozvala se 25 puta dnevno. Nije rečeno odgovornija, nije rečeno... Jelena. Nije rečeno odgovorna ličnost prema nekome, nego prema svemu, odgovornost prema svemu i prema sebi, prema kolektivu. Znači, prvo prema sebi, onda prema kolektivu. Znači, prema sebi je pranje nogu, tuširanje, pranje zuba, ponašanje prema svakome, poštovanje druge osobe, tolerancija prema nekome. To je znači prema... E, dalje, kada se jede da se odnese tanjir sa stola, kada se odnese tanjir da se hrana odvoji, prljava što ostane u kesu, tanjir prljava što ostavi, odloži tamo, da se... Po tome ne postoji takva osoba. Ja pričam o odgovornosti, Jelena. Da se... Po tome takva osoba... Jelena, jel mogu ja... Molite, Jelena, Jelena, jel mogu ja znaš? Ali Mićo, po tome takva osoba... A ti poslije priča kad dođeš ti kaži svoje. Postoji pravo na repliku. Jelena, alo, pa kad završi reći... Imam pravo da greješ. Replika nije upadna na riječ, replika je poslije govora da kažeš neki. Ne može replika odmah dok ne završi. A ne da kao čavka... Ne, onda kad ti sedeš, ne možeš ti meni to odgovoriti. Jelena, znači ja, da ja kažem moje, pa koji te stoviš? Ima reč. A bolesno, djevoj. Gledam vas skupštinu nekada. Odgovornost je... Odgovornost... Da li vam moguće? Odgovornost je da... Evo, ako ja zakazam temu, vas dvoje imate... Stani, brate dragi, ložite se koji ne zna, šta god kažem, pusti je na miru. Jelena, molim te, prekajem da prije ga pričam, poslije prije što hoćeš. Odgovornost je kada imamo... kolektivnu odgovornost i sve za sve. I tu smo pobili. Znači, sve zavisi kako ko odgovornost je i ovaj u toleranciji prema nekome. Odgovornost je govoriti istinu, odgovornost je ne lagati, odgovornost je ne spavati kada niko ne spava. Znači, odgovornost je ustati na zvono, sve na sastanak, sve to odgovorno. E, ovdje nas takvih nema. Počeo od mene, pa nadalje, takav ne postoji. A u toj toleranciji svega da tolerišem i da tražem najbolje odgovornost prema meni, brada Milica koja čisti, ustaje na vrijeme. To je za mene. To je za mene. Ja volim kad mi da počne sa smehom. Da. Pomogne. Ja govorim. Pomogne, trpi šta joj se kaže, napada kad može, isto tako trpi. Mislim da je tolerantna osoba i da je odgovorna. Znači, nije prljava, čista je, pomaže oko sebe, svakome to. Broj dva je Tanja. Krenut će posle, idemo ja zašto. Zato što Tanja, imamo neće prekore. Da. Tanja, broj dva. I što, znači, Jelena, Jelena, slušaj, hoće svanak budeš pričati, ne kažeš njenu riječ. Pa reci, Mić! Pa onda čuti, brate, čuti. Mike priča! Pa čuti ti, pusti Mike, ti čuti. Nisam s tobom pričao, s njoj sam odgovorio. Miki je odgovorio tamo, na to sam ja odgovorio Mikiju. A što ti se mešaš u sve? A što ti? Vidimo tebe, kao vođa. Ako ti kao... A koga vođa priča? Sad svi odjednom kao čuti, a kad mi pričamo onda... Prvi Miki dobacuje. I na to sam ja Miki odgovorio. Okej, okay, dođi. Ja pa prvo ti ću uti. Pa ću prvo ti ću uti. Pa ti ću prvo ti ću uti. Eto, ako ti poštoš Miću, prvo ti ću uti. Ako ti ću uti, ću uteću i ja. Okej, okay. Odgovornost je ovaj, kod Tanje sljedeća, znači, žena poštuje sve, radna je, vredna. U zatvor, bolj da ne budeš bliži. Na sastancima je stalno prisutna, nikad nekasni čuti, komentariš ono što treba i mislim da je jako odgovorna žena. Nisi daleko od toga. Odgovorna je i prema cigaretama i tu isto precizna svaku jutro tamo u čošku put. Znači, u svemu odgovorna je tako da ima još ovdje ljudi koji su odgovorni. Međutim, ja to ajde, ove su dvije dame nekako za mene nekako, što znam, najodgovornije što se tiče stvari koje traži ta odgovornost. To je lična odgovornost sam prema sebi, onda prema kolektivu i u to cijeloj ovaj, u tom cijelom krugu mislim da su njih dvije tako. Mislim, daleko je to od neke idealne odgovornosti, ali eto, u tom nekom kontekstu njih dvije su za mene ovaj, najodgovornije osobe ovdje. Hvala. Nemo izvolite, Jelena. Evo ovako, želim živjeli šampioni, the show must go on. I opet srećan rođendan, 23 godine jubilej Pink televizije. Hvala što ste nam juče doveli goste. Meni Saški je bio prelep ovdje s gocom. Divno, stvarno.
Druga stvar, bako, volim te. I ovako što se tiče odgovora, odgovorne su osobe. Ja ću krenuti, najveća odgovornost ovde je imamo prema publici, prema zadruzi i prema nekome ko nas je doveo, je li tako? Da. Ali ja ću da kažem, ajde, poštujemo one koji poštuju televiziju i publiku. Mi smo ovde zbog toga, mi smo da pravimo šou. Tako da ću ceniti ustajanje i sto i ko govori istinu za stolom i ko ne čoška. I ko krade jogurte. I ko ne krade. Pa što kradeš jogurtem, i ko ne krade. Uzmi lepo, kaži koliko si popila sinoć tuđeg jogurta. E ovako. Ukrala si jogurt. E ovako. E pošto si ukrala jogurt. Evo odgovoriću Miću i na to. Treba da kažeš zašto kradeš jogurte. Ja sam prva rekla u sobi, Miću, kako izgleda jogurt Saška i ja smo... Uzela si jogurt. To smrdi jezivo. Kineski ovi baloni, brate, znaš kako smrde odvratno. Naravno da smrdi. Uf. E, to je da, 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 i to... Miljana, ajde završi što pre, da je... Da, priča. Molim te, zbog mene, i pitao ti odio da ne plave jogurt i rekao da ću, ako je to taj jogurt, ja mi ćemo ti damo mleko. Je li tako bio? Da, da. Tako. Znači, jer ja u životu ništa nisam Ukrajine, želim tuđe. Mi smo uzeli ovo Licko i smijeli se da hoćemo Mikija da nerviram. To je zato što kad smo uzeli kečup, kad smo uzeli kečup, bilo je da Bog da crkne i da Bog da se... Povratili, da Bog da vam ovo, da Bog da ovo. E, zbog toga smo uzeli mi, a najmanja namera je bila da uzmemo tvoje, nikad ne bih uzela, jer znam da imaš specifičnu iskaz. Hvala, Jelena. I mi smo to šaputali u publicu i smijeli se publike čula i sipali smo ovo Licko, samo da dođe Mikija da vidi da se iznervi. Ništa drugo. Da. E ovako. Znači, spredomišljaje. Znači, da bi se radite, ne znam, da bi se ja iznervirao. Ne, zato što se ti pokoj. Zato što si nas kleo. Zato što si nas kleo, ti i Sanja ste nas kleli. Zbog mrvice kečapa i zbog... E, zato. I onda si rekao, ja, evo, to je... Je to naša čajna. Nisam ja zbog tog, nego i rekao sam namenom za jednu. Pa ne, nije bila tvoja. Vi se šalite, ja ne mogu. I za isti taj jogurt si rekao sumnjivo je, a naš je bio sumnjivo je, ti piješ. A, zajebanci, evo, kog je bilo to s jogurtom. Pa čekaj, jel vaš, jel mi ići? Eto. Naša je i čajna i sve. A jogurt, čajna, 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 ono je drugi, ono je sve drugo. Jelena, ti to kažeš da bačan je sve drugo. Miki, kupile su zeleni jogurt, a popile plavi. Jelena ukrala lično, ja gledam. Ukrala jogurt. Imala je zeleni. Popila jogurt, krmača. Evo, pogledaj kolika je, sve ti jasno ko jede po kući. Koja popisna komisija. Nama ne treba sudopera. Treba samo u nju ovako da sipa. Popila jogurt, druže. Ajde, završi ko je najodgovorniji da ne pričamo više o tim stvari. Evo, znači ja ću meriti. Popila si jogurt, mam! Daj, traće još na pola sata slušamo Jelenu. Nemoj molim. Pa pust da završi onaj sat. Živi li šampioni, da šoma s Gojom Mirosa Vajagić, dok god mi putelj ne prestane. Pozdrav za LKV i Š. Pozdrav za sve folk dojčere koje su svačali u Karađorđevu za vreme Drugog svjetskog rata. Pozdrav za Karađorđevu, E, baš mi našli. Pa dobili smo zadatak od velikog šefa. A hoću ga dočuti. Pa poštuj ti ako je to ne poštuje. Ja neću da se prekada. Pa niti nisi ćutala dok je Mića pričao. Mi ne ćuti, molim. Pa imam pravo na repliku. Miće i ja. Šta pričamo, mi smo u temi, on nije u temi. Dobro, on neće više, ne mori. Svako može da replicira ko je u temi. I ti ispričala s Mićom o jogurtu, ali aj nebitno. Kad je Mića započeo jogurt, ja sam replicirao. Pa evo i ti sad pričala jogurt, onda pa živo. On je započeo da se ja ukrao. Nemoj više, evo. Evo, Jelena, nastavi, evo da... Ja u životu nikad nisam ništa ukrala, ni ovdje... Dobro, ko su najodgovorniji? Evo ovako, ja ću gledati po tome stvarno ko ustaje, ko odgovoram prema zvonu, prema publici, ko nas ženu iščekuje, ko zbog nas ne spava ni danu ni noću, ko je iskren za stolom kad, je publik, kad su pitanja publike, kad su pitanja novinara, kad dobijamo zbog tih istih slatkiše ili ne dobijamo nagradu. Meni nije stalo do nagrade, koliko ne volim kad padamo za redu po 10 zadataka, kad ne umemo skeč da odradimo i tako dalje. To vređa moju inteligenciju. I ja ću gledati ko stalno radi zadatke, ko je tu za stolom, ko ustaje kad je zvono, ko se nešić kada kuva ručak, kafu i tako dalje. A bar 10 njih, uključujući Viktoriju, koja sada radi je večito za stolom. Znači ovako, osobe koje ne ustaju od stola, i bude se su Saška, Filip, Nena, Tanja, Mića, Žiža.
Sad ću da vidim da li ima još neko. Evo, vidi. Ko ustaje kad je zvono odmah i ko... Janjuš, ona ne prekida sastanke i nekova. Za buđenje i ležanje, to nisam sigurna. Miroslav, ne treba da analizira cijeli stoli, kaže zvore. Nekaj pude, gradi, šta god hoće, samo pustite je. Nek priča. Pusti, vola, Mila, Mila, ne jebila te, pusti je više na Miroš. Ko je to zanimljivo ne priča. Ali ću suziti izbor na one koji i rade. Pusti, ona znači, nije ona. Milica nije u temi, kad ustane da govori, ona nije pusti. U temi, nju ne mogu da, sam čutimo, da računam. Sam ćutimo, pusti, priča, Maca nije u temi često, Divna kaže konkretno i tačno, ali Divna voli da spava malo duže. Vidi šta me pitaš. E ovako, odabrat ću, znači najuži krug, Saška je tu uvek kad se budi, kad je buđenje, kad je zvono i kad je pismo, što nam je najbitnije, i to smo dobili 100 puta od nekog šefa, biram Sašku. Druga odgovorna osoba kad je ustajanje, odnosno buđenje i sastanak i sto, je Tanja koju ja stvarno nisam videla da ustaje i da kuva i da se šetka kad je sastanak u pitanju, da dobacuje nešto, da van teme, vrlo odgovorna prema temi i prema zadacima kad stigne od zadruge. Znači, Mića je tu isto kad je sto u pitanju, kad je ustajanje, ali Mića nije tu i kad je rad. Znači, odabraću Sašku i Tanju. Tu je i Filip, ali Filip se samo manje teže budi, eto. Samo iz tog razloga su Sašku odabrati Tanju, a ne Filip. Ali stvarno se mučim između Filipa i Tanje. Ma ništa ni ne radi, dečko. I Nene. Šta? Dundo joj ovu i ovu. Evo, znači za drugu osobu se mučim između Filipa, Nene i Tanje. Pa to odluči se. Stavi Čaleta i jevi ga. Evo, ajde, Filipa ipak znam, tri reality-a. Pa Čale, ipak je Čale. Moram Filipa. Da Čaleta dile. Moram, Saško i Filipa. Evo, Saška, izvolite vi sada. Ali sam zato u publici objasnijem da odmah tu i Tanja. Pozdrav mojoj porodici, pozdrav, emocije prema pozdrav mojim fanovima. Još jednom srećna slava svima onima koji su slavili i koji slave. Naravno, čestitam jubilej RTV Pinku i želim im da ostanu... Tebi i Sašku. Fićo? I želim da ostanu i dalje broj 1. Ima i tamo mesa. To se podrazumeva da je to tako. Evo ovako. Što se tiče odgovornosti, ja imam gotovo isti pogled na odgovornost kao i Jelena. Znači, smatram da je najveća odgovornost, odnosno za mene je najveća odgovornost kada izvršavamo zadatke, kada smo za ovim stolom... To je još ostalo. Još to. Kada smo za ovim stolom, znači, aktivni, budimo se kad je zvono i tako dalje. Znači, izvršavamo upravo ono zbog čega smo mi došli ovde. A zna se šta je to šou. Ja ću izabrati Jelenu, zato što smatram da je ona najaktivnija ovde, za ovim stolom. Znači, tu je bez premca, nema šta, mislim. Vrlo, vrlo je odgovorna, izvršava sve zadatke. I iskreni i ćoškari. Sve, naravno, ne ogovara, ne ćoškari. Nema, niko ne priča s njom. Nije tačno da ne priča. Tu je i Filip, tu je i Nena, tu sam ja, tu je Tanja, Marko, Miljković. Ima tu kad se hoće. To je gotovo. To je puna. I Divna je tu. Divna. Divno ako je Divna. I Teodora. Teodora je luda bez tebe. Nije tijela spot da gleda bez tebe. Sve pitala kada ćeš doći njega spot. Miljane, moram vas da završi gospođa Karan. Izvinjam se, Saška. Do juče i Maca je bila. Do juče. Druga osoba po meni je, naravno, slažem se da je Tanja tu Fića, ali ja bih se ipak odlučila sada za Nenu. Nena je zaista odgovorna osoba i vredna je, uvek je na sastanku, aktivna je i kad su žurke u pitanju, šta god treba da se radi, Nena je tu. Nije teško. Ništa joj nije teško, zaista svaka čast, sve pohvale za Nenu. Eto, ja ću izabrati Jelenu i Nenu. Hvala, Saška. Matora, izvoli. Ile, pa ću ja. Dobro, okej, presate njega. Jelena je rekla da je Filip, pa da ispostavlja. Jeste, digo je Filip. Filip, jesi digo ruku. Dobro, pa vidiš da postoje. Kažem ti, Jelena je rekla da je Filip, ja sam rekla u reči. Ne.
Inače ti se pjeva cipelama na kraju ta na korač. Čim je stiglo, čim je... Da znaš tamo da ti... Ja sam rekao ovaj Milanu pomisli ti, Milica, naj, dve najodgovornije osobe. Da otvara prozor, sad se čivam. Ej, Jelena, čim je stiglo pismo, ja sam Milanu rekao, brate, ti i Milica ste po meni dve najodgovornije osobe i mišljenje ću promeniti, tako da po meni ovaj Milica i Milan. Hvala. Obezno sam bila tu iz... Ti demonstriram kako je. Demonstriram! Nemoj samo ti da mi skačeš sa cipelama. Ne, pred tobom gosa. Jelena, matura. Kako je ona stala... Matura nije reč progovorila dok si ti pričala. Pusti devojka da završi. Ja ovo ti tiče matura što sam joj rekao kao panter. Devojka nije progovorila dok si ti pričala. Rekla sam joj da su joj cipeli cipelama na kreve. Pa zato što ona obtužuje... Noge, razumeš? Ja samo, Miki, želim da kažem javno da ljudi znaju da se bukvalno ne mogu... Mislila sam da je Ognjenu najteže, zaista, ali definitivno. Nikad tebi ovo, ne znam šta, znači... Ne znam kao. Pošto je pismo stiglo, ja ovde... Upravo je, baš sam komentarisao sa Filipom, meni je i Milica i Tanja u tom smislu, ali pošto sam ja razumela da treba pažljivo da biramo za dobrobit kolektiva kojima dajemo odgovornost, slažem se da bi to odradile i Tanja i Milica verovatno dobro, ali ja stvarno mislim ko... Ja iskreno moram kažem za sebe da ja mrzim odgovornost, ne zato što mislim da ne mogu da... da ispunim to i tekako kad se prihvatim nekog zadatka, volim i da pobeđujem i imam taj sportski duh i to, ali ne volim baš odgovornost, pogotovo u ovakvom kolektivu i to. Ali mislim da kad se neko prihvati toga kao i ja, da si to upravo ti, Miki, kakav god, da si ovakav i živčan i ovo i ono. Pa ne može se probuditi, mrzi ga, ti nismo da pročita. Za kolektiv ti te kako si pokazao sada ovde i ovim što i... I ovim što upravo sada pokazuješ ovde za dobrobit nas i šta trpiš. Ja na tvom mestu bi odavno ustala sa stola, prekinula sastanak i drugo, tako da definitivno, Miki, ti, znači to u ovom trenutku, i smatram isto osobu bez koje isto tako kad god mu nekad radi, u stvari to većinom radi zbog sebe neke stvari, pa ne mogu da kažem da nešto, ali kad ga zamoliš, Milan i Tanja su stvarno tu da ti pomognu, da očiste. Koliko puta mi se gadi da uzmem tanjer neki da operem, pa mi se Milan i Tanja nađu tu i stvarno im nikad ništa nije teško. Ja smatram da sam i ja tu što se tiče nekih stvari, hoću, ali nikad ne bi sad baš tako prihvatala odgovornost, ali što se tiče kolektivna, evo, neka bude, ne znam da li su to neki teški zadaci i to, pa iz tog razloga neću da izaberem devojke, ali svakako su to u ovom trenutku Milan i Miki za mene. Eto. Samo da pozdravim Milenu i Cileta i Maćonija, mnogo mi nedostaju, moram. Dragana Paluna, Maćonija. Maćonija, telefoni. Volim vas. I jasno, i jasno. Izvolite, Dragana. Jozo, sreća. Ja ne volim mnogo da pričam, po meni si to ti i Marko Miljković i to je to. Hvala puno. Izvoli, Luna. Nisam baš dugo nikog pozdrava, samo pozdravim svoju porodicu i da im kažem da mi je bolje. I još jednom da čestim slavu svima koji slave i sobinoj porodici, pošto juče nisam uspela. I bio i televiziji Pink 23 godine. Da, i televiziji Pink. I pa ovako ima dosta za mene ovde odgovornih. Ja ću, evo, Miki isto za mene, Milica, Jovana, Milan, Tanja, Viktorija... Tako, dosta ljudi koji... Viktorija se kuva za vreme sastanka i nemoj da pričati. Imam prava na svoje mišljenje, ne zanima me tvoje mišljenje. Pa to nije odgovornost. Teodora isto za mene je jako odgovorna. Ali moram, pošto moram dve da izdvojim, neka to budu Milan i Tanja. Ne, ona kao babasera, mi ću... Jelena, devojka nije progovorila reči da ste važno pričali. Znam, ali ne možda bude odgovoren. Ima pravo, nazvite se da... Mam prava, bre, ti ćeš da mi govoriš ko je meni odgovor. Dozvolite, za mene je odgovornost, ko da si otimljamo da jezi. Ko misli na konakti, ko počistio kod i opra sudove. To je odgovornost, da ne bi umrli u purgativni. Čisti WC za... To je odgovornost, da ne u stroki ne umreš. Dobro. Ti je krmljaš, ona čisti WC. Ali nešto ono, ovo je to... Čega, ti ne krmljaš? Pa ja ne znam što sam ja odgovor. Ostavite devojku da iznese svoje mišljenje. To je najbitnije. To bude stiglo. Luna, mi izvozi šou, meni došli smo da budem prema prozir. Ne, stvarno. Mene samo interesuje.
interesuo, sad iskreno. Kako može neko koji je tamo da bude odgovor? Imam pravo da je pitan. Alo, ovde je aktivna. Ovde nije aktivna uopšte. Znači, Luna, 100 puta je stiglo da je 100 najbitniji. Razgovor za stola, ona ustaje, kuba i čuri. Dobro, oni ne znaju, nisu bili, ali... Mi želimo da, vi koji ste novi u realitiju, želimo na taj način da vas uputimo i u igru. Znači, kažem ti, ne može da bude odgovorna osoba koja ne poštuje pismo zadruge. Jer je to najvažnije. Alfa i omega, broj jedan. Najodgovornije za drugari, jer se nikad ne zna da ću njih zavići ceo kolektiv. Ti nisi odgovorna jer kupiš samo za sebe. Ja nisam odgovorna. Jer kupiš samo za sebe. Kad bi mi dali pare... Pa ti daj pare! E ti da ne pustite devojku da završi. Kad sam ja išla u prvi da ja... Što folirate da bi bile u kadru? Pusti ljude da kažu. Ja morpo je, majke mi, stvarno preteruje. Ej, niko nije progovorio dok ste pričali, pa ispoštujte ljude. Pa da, vidim kako i nas. Ja sam ti Luna samo... Pa čutali smo dok ste pričali. Ja neko večer nisam mogla da progovorim od Miljana i od Miće. A bilo pitanje za mene. A mi tri meseca ne možda progovoriti. Imamo pravo joj samo iskreno kaži. Luna, reci ko je i sedite. Svi samo recite ko je i sedite. Milan i Tanja za mene. Eto, idemo dalje. Izvoli, Vojko. Sara i Tanja. Hvala. Evo ja. Reci. Nije pojem da sada sad kada ime reći. Samo reći. Zna se zašto slušaju. Ne pita. Ti znaš zbog čega je sastavljeno. Ne mogu ljudi da pričaju od vas. Ti znaš zbog čega je sastavljeno. Provocira i onda s konjskom facom i ovim zubalom, neka, i vidi da sam pukao pa i ono vaka. Pa iskreno, pa čuti, čuti, onda pa idi. Pa to je komno, kako ne... Pa ne može da bude Viktorija koja je u kući. Da, ne, onda utiram, dođem u zatvor, ko čovjek, budem heroj na... Bolje znaš, a, ti bolje znaš. Kada 5000 eura, kad namjera nekog udara što kođe... Ti 50.000 eura, znam. Sada ti se ugovor malo bolje kad mi se... Od čega da bi... Ne znam, kad pa bit ćeš dužan da budeš i u sledećem, i u onom sledećem, i u sledećem, i u sledećem, i u sledećem. Ko privata tužba meni? No, stop. Koje god pare na račun. Penzija sutra. Ako ikako ostvari, meni bi išao. Ako se uda. Znači, meni bi išao. Moraš se dobro udati. Kad god, to ne zasadje. Moraš se dobro udati. Ali ne može tako da se vodi sastanak. Mora se obrazložiti. Mike, ti znaš vrlo dobro. Ali obrazloži. Sastanak, alo. Pa znaš zašto služi sastanak? Da ljudi, sastanak služi. Da zadrugari kažu dve imaju kako dogovorili njihove osobe. Da, ali ne da kažu ime i ajmo. Pa zato čutite da mogu da raspolože, da obrazlože. Zašto upadete u reč svakome i pričate? Zašto upadaju nama u reč? Nije vam niko upada u reč. Ne, sada, a do sada što je rekao? Daj, pustite ljude! Ja sam Luni iskreno rekla. Mi samo kažemo svoje mišljenje. Izvoli, Neno! Vidi to! Odjedno! Kako se skače na nas? Mi ne smemo ništa, želi, to je seksi telo. Hvala lepo, čestitam. Ne može da bude odgovorna osoba. Samo da kažem, Jeco, molim. Samo da idu ti kažem. Ne može da bude odgovorna osoba koja posata tam. Posastaka tam. E, samo da kažem, hvala lepo. Čestitam televiziji Pink Jubilej. Molim vas, ja vas molim, ćutala sam dok je svako pričao. Čestitam televiziji Pink Jubilej. Pozdrav za velikog šefa i za šeficu. Pozdrav mojoj porodici, pre svega. Samo da kažem, mama, pošalji mi samo pidžamu i japanke. Stop! Nema čvornjeva! Mama, pošalji mi japanke, pidžamu i šminku! Imam pravo da kažem kao i ti, mama. Molim te, hvala. Hoću poslije. Znači, mama, molim te. Mama, molim te, pošalji mi pidžamu, debelu. Ajde, meni. Sa dugim rukama. To je zadruga zabranila da se radi na sastancima. Svi to rade. Svi to rade. Svi. A meni si da. Samo da kažem, molim te, Jelena. Jelena, Saška, molim te, samo bićno mi je. Hvala. E, hvala. Ne može da bude prema nekom ovako... Samo da kažem, bit ću vrlo kratka. Miki, evo, bit ću... Ajde, molim vas da budemo parlamentarni, neka svako kaže šta hoće. Pa i rekla sam da ćute. Hvala. Želim da se obratim svojoj mami, mama, molim te, pošalji mi pidžamu, debelu, jabanke, trebaju mi za kupanje.
i treba mi šminka, molim te, i neka haljina za novu godinu. Hvala. Što se tiče... Molim zadrugu da gospodicu kazni deda nema honorar bednica, zaboravim sam, ne vrede kažnjati. Jaj, Miki, ajde, molim te. A bednica što... Miki, što si ti? Sam joj danas objasnio da to kaže devojkama koje menjaju baterije i na... Sedi dole, ja pričam. Sedi dole, da sad si sedeo, sad i daj živu. Sedi dole. To je da vam nevede dve osobe, ne da malo... Sraga bilo! Sraga bilo! Samo selektivno daješ. Sraga bilo za to što si rekao. Samo ko je za tebe. Tebi odgovaram se, ja nerviram, jel, ovo što je da glupavi. Jer ja upadam tebi u reči. Bićeš ista kola, budala! Pa ja sam im rekla da ćute! O čemu pričaš? Znaš šta si, koga ćeš da kopiraš? Bagro jedna. Dođi ovdje, popri si. Tamo i treba da sediš. Ostaću ovdje, hvala lepo. Odgovornije osobe po meni su Saška pod broj 1, zato što... Saška i Jelena. Samo da kažem. Ma ne kažem šta hoće, ljudi. Samo moment jedan. Samo ne kažem šta treba. Saška iz razloga zato što... Malo pre sam videla da je očistila kupatilo, pošto je Miki rekao da se sređuje kuća. Milion puta je sređivala kazino, ja zajedno sa njom. Da ne komentarišem danas moje i Teodorino sređivanje celokupne kuće koje nam je Miki rekao, a Miki mi... Još jedno. To je tvoja kultura, nije moja. Ko je tebi rodio? Ko je bio? Ma i tepi. To je tvoja kultura. Kad ti psuš majke nekom. Sram te bio. Neno, pokušajte da odgovore sve odaberete. Ne da pričaš iz okola. Šta si ti odradila? Nego kažeš dva imena i zašto. Za 5 minuta. Ne vreda. Koliko puta si ne da prava sudove do jutra? Milion puta. Pa! Milion. Znači, Saška pod broj 2 je Miljan iz razloga što... Samo da kažem. Miljan iz razloga što vodi računa o životinjama i to je zaista jako teško, po meni. Mogu da se svađam sa Miljanom. Ja jedini vodim računa o životinjama 3 meseca. Ovaj vodi negdje dana. Svi sa Miljanom milion puta za mene je on odgovoran. Zato što sređuje štalu. Znači... Priči kraj. Gospođa Saška broj 1 i gospođa... Bože, gospođa... Pošalji mi pidžamu, japanke, šminku i haljinu za novu godinu. Poljubac za porodicu Petrović. Hvala. Najodgovornije te osobe u zadruzi su Miki i Milica, gospođa Milica. Šta god je bilo ko zamolio da uradi, uvek je aktivna. I na sastancima, uvek je za stolom, ustaje ujutru među prvima, ako ne i prva. Svaki zadatak je odradila, nikad se ništa nije žalila. Izolaciju je čistila i rehabilitaciju x puta kada to nije uopšte bio njen posao, kogod je tražio. Najvrednija osoba nego najvrednija. Tako da je, ako kaže da će nešto završiti, to uradi. Tako da, Milica i Miki. Hiljadu puta je bio za sto najbitniji. Šta ćemo mi da radimo? Stoji životi! Ajde te, da ćemo da perimo, šta ćemo mi da radimo? Miljane, izvoli! Put će složiti sa Jelenom. Jelena je potpuno u pravu što se tiče toga da li je odgovor ili da li je najvrednija. Molimo koga treba da... Molimo da se dobije bunda. Viktorija. Koja je Viktorija? Sekret. Viktorija da dođe, da donese bundu u maci. Znači, Jelena je u pravu da je žena... Što se tiče Milice, ono ste vredno žena uvijek iz teme. Jelena je u pravu da je bolesna i da treba da ide još neke dijagnostike. Treba da je uvijek razumeti. To je bolest, to nije bezobrazluk, ona je stvarno bolesna i treba još mnoga snimanja odraditi. Da li ćemo naći leka, ne znam, ali ja želim stvarno brzo oporavak od te anomalije s kojim je verovatno rođena, da li je stekla potra. I ja tebi želim brzo oporavak, mozak, ono ne možeš da kupiš. Isto, nemoj da bak...
Dajte odgovorne da završimo. Dvije osobe koje su odgovorne ovdje. A šta ti to, Miljane, znači? Metlu, uzme metlu i čisti kao. A kupatilo, što kako sam ti to prava sudove, samo spominješ metlu. Vidio su me prekinuli. A, učinilo mi se da kažeš da sam neštica. Ustani na vrijeme, data riječ. Dobro, pusti ti na vuk. Pogledaj dole. Asocijacija uđe metlu, se zna šta je. Šta? Izvoli, Miljane. A hoće da ti kažeš da sam ja znam. Ko je čistio pikavce? Dok pika proka nije rekao, samo Miki malo. Samo malo, vi će, niste. Živala, ujutru ustane prva, sredi sve. Popela se na ovo ovdje, oribala ga prva, kako sam ja ušao, ne znam šta je prije bilo. Tako patila, tamo ja ne idem. Uvijek, znači kad hoće, hoće, neće, kad boli, radi kad ona hoće. Znači, Teodora od djece, najvrednija, uvijek sve oriba, sredi. Ko je odgovoran? Druže, svi su pričali kako hoće. E, hoćeš da ličiš na Jelenu i Sašku da pričaš pola sata redom od štivima? Jel ti treba kadar ko njima? Kaži ko je, zašto da završavam ovo govno? Evo, idemo. Šta bi snimala s kamera i u dvorištu? Šta vam je, ljudi? Ti mi da požiš, repanec. Alo, svi smo je stigo. Tako je. I konstruktivni! Pismo stiže, Miki, da mi sedimo ovdje za stolom. I da prižemo za stolom, nego Đoško! To nema van stola, šta da pokaže, to mi je sto važan! Nije tačno! Nije tačno! To nije tačno! Da nema tog van stola, ne bi imali šta da vi komentarićete! Ovo je najvažnije! Šta bi vi komentarisali da se ne dešava van? Jer nisi prvi put u realityu, ti bi to trebao da znaš. Miću, a šta bi komentarisali pojedinci da se stvari nisu desile van stola? Kad se kaže s tom, izvi se da se kaže istina! Da se kaže istina! Ovo se priča samo da se kaže i ovdje! Da se ponavi! Da se govori sa pitanja publice! Izvini, što je te neko da ako samo čistiš štalu? I publika ga pita da se kaže... Okej, a što je samo neko da ako čistiš štalu? Ali mnogi nemaju muda ovdje da kažu. I onda obrezi. To je to. Alo, bre, mnogo si... Neno! Bro, šta čio? Neno! Drugi dan slave! Ma još jedno, ma... To si normalno, bre. Alo, ona ti... Ti za jub... Mame! Pozdrav za velikog šefa i najlepšu... Samo se šliftajte, govna! Šliftaroška! Čestitamo jubilej! Ostanite ovakvi... U dupe se uvucite, gazdi! Jeste, jeste! Forever! Sram te bilo! Sram tebe bilo, ja ti jednom kazao napolje ne radi to i ti opet to. Ako ti ja kažem... Pet, mamu! Prvo srećo! I vama! Prvo srećo! Šumski čoveče! Šumski čoveče! Miki, sramoto, muško! Njega je rodio... Kobila! Evo, ima da psuje! Njega je rodio Kobila! Ma nemoj, ti mi kažu! Njega je rodio Kobila! Ej, vas dve ste dva najveće govneta koja... Da! Smejati se nekom, ko se iznervi... Ko bila te rodila? Ja sam svoje rekla. Pa ne, ne, to je cica, ali ide da puši. Znači, ovo bi nama da zabrani, da zapuši usta, da ne pričamo, šta je? Pinki televiziju, honorare i sve. Tako je. Nemoj da iz... ...to čovjeka... ...de će neko da mi skače po glavi. Teodora, ti si odgovoran prema kući, pri... Kralju, ja kad usta... Niko nije progovorio dok su pričale. Kralju, ja, znaš kako meni... Ustani, on će još da priča kao, ja sam kriv za ovo. Druže, ustani zbog Miki, a reci brzo to i to. A ne još ti da se raspravljaš, prozivaš Jelenu. On ustao, brate, i proziva Jelenu. Raspravljaj se s njom po ceo dan, što se raspravljaš tu sada? Ima čovjek 40 godina dopušta sebi... Brate, vi znaš i sama da provociraju, nemoj se namerno, pa namerno. Ali znate šta Miljan to radi, Miljan se nakačio čovječe. Nije, znaš šta je poenta?
poenta je, osme si na njihovim licima zato što sam ja popizdeo. Da. To zlo. Da. Znači, ta sreća gde vide one da sam ja podlepio i ta sreća na njihovim licima što sam ja odlepio. Pa koliko govno treba da budeš da se rađuješ tu... Sam se ja nervirao u životu. I ovako. Vidao da sam pukao, da se tresem. I ona ovako. A što sam ja pao u depresiju, a? Teško, ti još ustaneš i nju prozivaš. Pusti zbog Miki da završimo sastanak što pre. Zato sam ti rekao. Ej, okreze mi se u facu. Ja ne imi dobro. Hajde završimo da kaže ko šta ima. Ovo i danas kažem kad bila kafu. Na sastancima ne pozdravljaj mamu, ne govori stvari, da ti šalju. Rekli su 100 puta. Tak tvoje mame. Nazovte moju mamu da mi pošalje to i to. Šta glumiš, budalu? Reci k***. Dobro, znaš sam da rade namerno. Eto, i tako sam, eto, džaba, džaba i meni je tako bilo, isto. A isto i meni je tako. Ja kažem, nemoj, ovako, sad ti se u facu. A isto. Ubalo, ispalo, ovako, opet. Vigaš što je poludeo. Sve vam jebe, posle kažu što psuješ. Tri žene, to su džavoli. Eto, što sam ja to. To su kjere, dve kjere. E, zbog toga sam ja agresivan bio kralju, zbog toga. I to ne kjere, jajare, što idu jaja, kradu od kokošaka, jedu. Kjera, jajara. Znaš šta se radi s kjerom? Sto javnost je agresivan. E, zbog tih stvari. Zbog toga sam ja agresivan. Šta je ovo? I ti meni kažeš, ćuti, šedi, trpi, ono... moj bat. Ja gledam, a najjače okrene Miki u redu. Matore, su ti čiste ruke. Ja izaberem kralju. Dođi času. Ja izaberem ko će da radi u radi... E, ljudi, verujte mi da mene iznenađuje ovde još jedna osoba i ne mogu da verujem da to radi. Ko ovaj što ih podržava? Evo sad, ne, sad sam rekla, brate, i Miljanu, sad sam mu rekla, druže, vidiš... Čuješ, Ana, Jano. Šta? Ne čuje se ništa, pojačajte. Ja govorim, čutite dok njih dve pričaju, da ne bi one upadale, da ne vredio, da ne mogu da izdrži. A meni je gore što, brate, ljudi vide koliko... E, to je meni gore. Dečku nije dobro, brate. Pa nije okej, nego mene ne iznerviralo to što se smeju u facu. U facu. One namerno hoće da mi ludilo. Ali one namerno hoće. Me ovakav poludeo je. Ajmo da završimo. Ajde, Anjuš, da završimo to. Nek pričaju njih dve, tri... Ako je emisija treba da izgleda, gde će njih dve upadati u reč za sve i kontrirati, e... Evo, četvrti dan, kako ih ne mrazi više, brate? Kako ih ne mrazi više, nije mi jasno. Lude! Ludo rođeno! Vidiš dok ne dođe. A beš? Sviš da sam dobio Lazio i Borussia Dortmund dres. Nove. Gde sme? I ovaj skuplja, ne bi mi vratio. Da. Ne, ovaj. Ne, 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 ajde ne seri, ajde da završi. Ajde ne seri. Izvoli, Žižo. E, si izbušio cigaret. Ajde ne seri. Sa visokim rejtingom. Visoki intelektualac, novinar. To je Milan Milošević, koji se pokazao uspešan kroz neko što... A ko je škova završio? Zadam taka, tišina! Ko je intelektualac? Ko je završio? Ko je škova završio? Kako? Ume da završio. Ko je škova? Kada ti intelektualac, sve te da lažeš? Mi će vas uči da ne lažeš. Sedi kursisto iz Ukrajine. Jelena, ti si rekla sve kad si imala Filipa da odgovoran. Sve si pogledala što si rekla. Ko je? Tarno si prekrižena. Da, odgovoran je Filip. Ne bi izdao svoje... Ina, kak ima ni kuna. Imaju ljudi pravo na svoje mišljenje. Ostavi je. Ja ne znam. Ostavi je.
i ona, on sam ja. Pa dobro, on se njoj neko mešao. Žiža, ja ne znam koji je on intelektualac. Žiža, završi. Akademski građanin, da biste bili, morate... Dobro, bre, stavila sam dva parčeta hleba, koji problem? Rekli ste da je intelektualac. Pa javno je napusti ženu da završi. Ima pravo da ga... Rekli ste da je intelektualac. Ali da mogu toliko... Kako? Iza nje... Zašto ovo je izabrao? Stani, da li je moguće, kaže meni da će da ga tužiš, da je krati sve. Sad ga se sad govori, ja napuštam sastanak. Možete da kažete da je intelektualac kad neko ima srednju školu. Podsmijavate se akademskim građanima i intelektualcima. Vi se sad rugate. Da li ovaj reality treba da izgleda samo ova žena priča? Vi se rugate intelektualcima. Zadrugo pošalji pismo, šta je ovo? Vi se rugate intelektualcima. Kako ljudi da obave od... živote. Pa pusti ljude da kažu, paš dobiti reč. Reci sve šta ti je na srcu. Vođa, budi tiše, nemojte glasati za nekoga samo zbog prednog glasova, zbog većine, zbog prijateljstva i lažnog prijateljstva. To je pismo. Pa ne glasa to što hoće. Oni glasaju, ova mi je tuži prije pola sata, sad kaže nemoj. Žiža, odgovorite mi, vređate intelektualce, ne smete da lažu. Rekli ste da je Milo intelektualac. Filipe, šta da sedemo da nas ona maltretira? Koju školu ima? Kakav si čovek? Jelena. Koju školu ima? Kakav si čovek? Žiža, koju školu ima? Jelena, čuda ovaj dečko kaže. Žiža. Imam ja još. Žiža, ne smem da viču. Koju školu ima? Kažete da je intelektualac, ne smete da lažete. Koju školu ima? Čekao da si rekao koju školu ima. Koji fakultet ima? Tanja, izvoli. Koji? Krati dvaj dvoje kao konobar. Tanja, izvoli. Ti koliko Tanju poštuješ? Po meni su dve najodgovornije osobe. Kažem da imaš ličicu protiv. Nemam ništa ličicu protiv. Ne možete da vređate ljude koji imaju fakultet i koji su akademski građani. Ali rekli ste da je intelektualac, vređate ljude sa školom, fakultetima. E, to je drugo. Ma to je drugo. A ne možete da kažete da je intelektualac neko sa srednjom školom. Miki može, ali ona odlazi sa sastanak, ide da puši cigaretu, raspušta. Njemu je samo bitno da što pre ode sa sastanak. Kako Miki može biti odgovoran? On nije odgovoran ni za samog sebe. Ni za samog sebe. Priča preko njih, ko se ne čuje izlazu, ti dobro reći. Njih će kazniti. Ne za kome, ovo je velika laž. Laž. Da su meni najodgovornije osobe u zadruzi, Tanja i Milica. Bravo. Izvoli, Anđelo. Pričaj preko njih, bolete mi to reći. Uopšte mi nije jasno da možete bilo koga da prozovete da odgovoram da ne spomenete Viktoriju, to mi prvo nije jasno. Uspe za sastanak, Dobro. Anđelo. To je to, znači... Anđelo, preko nje, slobodno. Merite mi! Samo kuva mi na sastanak! Ko je druga? Moja odgovorna osoba! Pa nismo mi došli da kuva! Samo kod njih boli produkcija! Sada mi kuva mi da njih boli! I kaži mi zbog toga! I kaži mi zbog Viktorije što ne poštuje sastanak! To! Dobro! Mi kaži mi zbog Viktorije! Mi kaži mi zbog njeno kuvanja! Sram se mi, Anđelo! Mlada laži! Mlada laži! Ja sam čekao na mene na kraju da kaže! Straš! Po meni! Niste rekao. Izvoli, ne, ja ću. Straš! Anđelo, lažeš! Nisam najodgovorniji da kažem šta je za mene odgovornost. Da se ne bi namećao. Nametao. Nametao, okej. Nametao. Da se ne bi nametao. Za mene je odgovornost kada neko u zadruzi, ne interesuje me pravila igre, stolovi udosti. Ja, oni duvaju balone. Ne, to je moj smisao odgovornosti. Ako ti je neko dao krave, telad, ovce, koze, životinje i sedite 20-15 metara od njih i čujete kako te životinje riču, muču i nikom ne pada na pamet da ode da da živom biću vode ili hrane, za mene je to najveća neodgovornost. A to što vi mislite da nije, za mene je to najveća neodgovornost. Gde je živ stvor, žedan ili produkciju
kriju za sve to. Šta ćemo mi da kuvamo? Šta ćemo da jedemo i kako će nam biti? To je moje mišljenje, nema. Možda budu svoj Jelena da me replicira. Mi smo ovdje dovedeni zbog šova. Ne zbog životinja, ne zbog ovoga i onoga. Ako je život... Ja pričam o svojoj savjesti i mom sistemu odgovornosti. Ako nešto riče i muče, a tu je, ja kao ljudsko biće, svesno, svesno, ne pričam o sebi, ne pričam o sebi, nego pričam o ljudima, bojme ne pada na pamet, da odu, da ponude vode, da ponude hrane tim životinjama koje su ovdje s nama. Odgovorna je Milica Dugalić, zato što žena, ne treba niko da govori da čisti prljavštinu, tu spada i Sara, i Tanja, i Viktorija. Evo, sve koji su mudrađi, to ide oni, nisu aršinisti. Nisu aršinisti. Kada neko ne želi da živi u prljavštini, kada neko ne želi po svaku cenu radi realitija, da misli da treba da skače, njače, muče, jer je u realitiju, nego čuva dostojanstvo, pa makar ga izbacili odavde, a ne fejkirati, svađati se na svinu i lagati. Žena je po meni odgovorna, jer niko je ne govori. To nema veze s vrednoćom, možda ima i vrednijih od Milice, ali ženi, žena je odgovorna, neće živi u prljavštini, verovatno je i kod kuće čista, gledaš da radi šta, pa sklanja za 50 ljudi. Druga odgovorna osoba je također isto Tanja Viktorija, svejedno mi je. Nije svejedno, Tanja je za stolom, a Viktorija nije za stolom, kretenom. Viktorija spava za stolom. Evo, nazvala me kretenom, glupim. Viktorija spava za stolom. On je svoj majku, a ja njega nazvam kretenom. I tebe. Zavisi još za zavis. Neka bude Tanja ta koja je odgovorna. I Milica. Izvoli, Jacksone, ti za kraj da završimo ovu agoniju i atak na mozak. Pa, normalno da. Koja je druga tebi osoba? Ja sam Tanju i Milicu. Da. Ja ovaj bi stavio Tanju definitivno. Ona, tu sam ko hoće da prisuze, ko ne da prisuze raspravi, ne mora. Stavio bi tebe, ali ti se odgovorni, tako da... Sve više, ono, ne znam. Više napušta sastanak, da. Nije, baš čovjek, jeli ga. Kao Bože, mrzi ga da pročita. Ali stavio bi priču, brate, nek završi dečko. Koliko god da je on debil i degenerik, on je na svakom zadatku jednom je samo bio kažen to što su spavao. Inače, sve je lik odradio. Ni na jednom sastanku ga nema. Na sa pola sastanka. Pričamo Filipu, retarde, majmuški. A nadeo se Mikija. Kažem da je on čovjek odgovoran, jedino što spava. Sve ostalo je odgovorno. Znači, on jedino što spava. Miće i Tanja, to je to. Ako neko ovdje sluša Miću da raspravlja sa tu ko ima šta razdravlja, neko ostane, ja neću. Imate voljno, mogu da slušate, ne morate. A Miki nije...